Danas je 4. juli 2019. i počinje exit festival narkomansko gnezdo. Znači, svi iz sveta i dolaze u Novi Sad da se narkomanišu. Šveđani, svi iz celog sveta dolaze da se narkomanišu. Zato im exit i treba. A kažu da se da je velika zarada od tih narkomana koji se narkomanišu. Kaže, a to što padaju se brđave narkomani, to nikom ništa, samo javljaju na televiziji, pa on narkoman se brđave ove tamo novosadske. A čekaj, što ne ulažite u sport, u kulturu, u sajam malina, nego sve nešto ono kao exit, ono, što više droge da se na tržište, da se ono exit, ono kao a sam se naduo droge i to. Znači, a droga je uništenje čovečanstva, a to se sve više i više narkomana, ono, narkomanišu. Pa čekaj, što ne idu narkomani na neka kulturna dešavanja, slike neke da gledaju filmu Dalovoj. Ne, idu na exit da bi se naduvali, da bi uništili svoje zdravlje i da bi, a ovi će da zarade. Ne znam šta će da rade. Ne sviđa mi se to. Pogrešno. Ulažemo u narkomane, u narkomaniju i tamo iz benda svi se narkomanišu. Tako da narkomani su svuda oko nas. Exit je narkomanski. I ne volim da se ulaže u narkomaniju, treba da se ulaže u sport. Evo naše košarkašice večeras igraju u 8:30. To je dobro. Živela košarka. Ua exit, ua.